Sportisti danas imaće još jedan centar na raspolaganju za usavršavanje. Sutra je svečano otvaranje košarkaškog centra Radivoj Korać u popularnoj Žućkovoj aveniji. Kažu da taj centar ima skoro 2000 kvadrata, tamo je naša Dea Đurđević na licu mesta. Dea, dobro jutro, izvoli Dea. Dobro jutro, Srđane, dobro jutro Jovane, dobro jutro svim gledalcima. Tako je, nalazimo se u novom košarkaškom centru i moram da kažem da sam videla da samo 2012. su ovde ušli radnici, a pre toga su da je ovde bilo stecište narkomana, građevinskog otpada. Čula sam malo pre ministra Nikolić, koji je predsednik opštine, inače rekao da su ovde bile logorske vatre, tako da ovo zaista izgleda kao potpuno drugačiji prostor. Tako ima blizu 2000 kvadrata, ima u salu gde se mi sada nalazimo, koji ima gotovo prilike 300 mesta za sedenje. Postoje 4 slačionice, slačionica za sudije, čak i mesto za medicinske ekipe i anti-doping test. Tako da ovo su izgradili uz pomoć FIBE i uz pomoć nekih starijih košarkaša, ljudi iz košarkaškog sveta, ali više o tome će da nam kaže sada Stojan Nikolić, koji je predsednik gradske opštine Palilula. Dobro jutro, gospodine Nikoliću. Biće i na otvaranju, čini mi se, Bora Stanković i još neki košarkaši, tako. Šta se to dešava sutra u 12? To je otvaranje ove naše hale, sportskog centra, košarkaškog centra Radivoje Korać. Velika zahvalnost pre svega Bori Stanković i Zoranu Radoviću, koji su uz saradnju sa FIBOM obezbedili nama i donaciju od 250.000 švajcarskih franaka da bi mi završili ovaj naš centar. I onako, uz jedno prijateljstvo, dobar rad, uspeli smo da završimo ovaj naš objekat na koji smo veoma ponosni. Dobro, hoće li biti neke legende? Oni će biti na otvaranju, zovemo sve bivše, sve sadašnje reprezentativce. Prvi koš treba da Rica Gordić, koji igra sa Radivojem Koraćem. Pet ljudi koji su igrali sa njim i osvojili medalju će zapravo preseći vrpcu. Dobro, oni su sada ozbiljno stariji ljudi, je li tako? Pa kažu da su u formi. Dobro, vidjet ćemo da li su u formi. Bora Stanković inače insistirao dosta na ovom košarkaškom centru, ili da? Ja sam veoma ponosan što sam imao prilike da upoznam Boru Stankovića. To je čovjek od koga u minutu razgovora može puno da se nauči. Ovo je mesto gde se nalazi ova zgrada, je čuvena Žućkova avlija gde je Radivoje Korać počeo da igra košarku i pretpostavljam, ali možete sutra to pitati njega, da je njemu zbog toga to bilo toliko značajno. Dobro, hvala. E da, za kraj, da ne zaboravim, čula sam sa 256.000 švajcarskih franaka, koliko je još uloženo u ovu salu? 250.000 švajcarskih franaka, a ova sala nas je koštala nepunih 500 eura po kvadratu, 2000 kvadrata, pa možete da izračunate. Hvala vam. Hvala vama. Eto, čuli ste, u centru grada 500 eura po kvadratu. Ovde će moći od sutra u 12 časova je otvaranje, gde će biti, kao što ste čuli, čitava ta ekipa koja je osvojila medalju. Takođe će biti blizu 300 ljudi iz košarkaškog i sportskog sveta, tako da zvanično sutra od 12 časova će ovaj košarkaški centar moći da koristi i svi ostali ljubitelji sporta. Jovana, Srđane. Hvala, Dejan.